Da li imate svi? Ne. Dobro. Može, 1, 2, 3, 4, 5. Možemo. A čekaj, može njih tamo još. Može. Sigurno, ajde. Da. Stavio sam helma, a nijedan pogled mi nema manja za desno. Zorovači. Da mogu staviti za ruve tri dolje, to je to. Znači da ga mi se jehe ikad je. Hvala to da sam jednom stavio. Generira. Znači, odigrao, meni kada još vidim poda staj, jedan gisić od nije kao, a mogu onda snizala? Snizala sam dečka pele. Ne, nemaš ono ga imati, ja ne pušu. A jebi ga. Stavi snizala. Možeš. Čekaj, ovo. Jel on može guzma, tak nema benča? Da. Može. Da, ti moraš. Pa, ne u provuci.
više problem. Thank you.
10... malo. Ovo je drugi napad na polača. Jedan, jedan.
mislim, nije bi mogu pući, sad sam ih 3. Taj zaključak sa ovim profesor Elmom se sam stavio. Pa to je protek za zruje povuću. Da, baš imaš jebenih problema. Za četiri. Pa da je definitivno bolje nego ja. Ti su egzegitori jebati. E, pa nema egzegitori. Kurac, e. Da nema. Šta bi mi mogli? Veš, jesi skeptela stavio? Stavio. Ne mogu bi ništa. Jel igraš Lurantis? Čist. Igram mapu. Na svaku stoliću koju sjednem, onda dobijem pa noću pozicu. Kako je? Nekom je. Nisla mi ovo tada ti. Ni mene, ni mene. Hvala. I evo tebi 130. Sam se je prijatelj. Ne znam. Ne vidim kako je uzmano na 2 dneva. 3 dneva. Znači, da, ono gledam. Uvijek ima guzmija kako god okrenaš. Nisam ga jebam. Uvijek čovjek zna na lučet karte kak to. Ej, kad imaš 20 motora. Da, to je. Boš prednost. Ja sam isto. Ja stavio profesor Zelma, ali... Te bio Lili... Mi bio top rap, čak sam... Koliko im se meriju... Jeski sreću, mogu i baciti jednog i drugog. Da li sam još imao Aqua Patch, tako da bi na kraju išao po Aranguru, ako bi ga imao. Da mi je da sam se pozdravio da budete zvrna. Igraš. Uvijek ono dođeš nedelje, ovak malo na to bilo da nekako. Dobro, nisam ovo za
To ti ste kurac. Ne, mogu ne daš brzo. Ja sam mago ranim. Pošto da imaš da povod pol svog deka. Imam tri. Mislim više da ono, bre, pozitivno. Kak je bilo? Da bilo pozitivno? Pozitivno. Ko je za svira, ona? Hvala, pivo, klipsi. Mort. Četiri. No, šest. Ono. Ono pivo mi se ne bi dao ovo kad slušati. Mm. Kod je se bio na 15 koncertu. Sad jebate, ono. Ali ti na pozitivno malo drugčer koncert. Da? Da. Ali i pipse bi mi se dao to da je. Da, pipse su. Pipsi kada se ježe. Pipsi je ovo nekako ženite njih. Sam je šetna gozma. Ovo je negdje na trgu. Da, da pa ćemo gozma. Toliko hoćeš, da ovaš. To je žao. Hoćeš se jedan kada? Nije za ovo. Sve ja je to ne razumijem. Ja ne bih. Ja rekao ne je moj, znači. Ma dačas. Evo, odmah idemo. Što ovo radi? Bolje nego moj handle. Najpad si dobar, snajpa na bench sa 50. Četvr. Ovo je jeben dekić. Jep. Slažim se. Ovo je jeben dekić. To sam vidio par puta kak igrao, što se sviđa. Ima 130. Aha, da, bilo konačno. Aha, da ćemo morati sve da. Bože ga, jedini pet igra u rati. 30, 30. Ja ti guzmo na lela. Instrakt po jednu. Dobro, ti nakonautiš na ovo, ti imaš autolozi. Počeće. A, meni. Ja dobro, da sam moj ninja igra. Zašto ti došli da je ninja igra? Da. Da je ninja. Ali ima nisi on vidno. Ne, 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 evo sam za kvodara. Sto tri brda, svi strane. Morat sam da se tako šeći kreni čače dobiti. A ovo ne bi moj proti tebe. Ja proti tebi znaje malo na to. Nije loš, je dobar, ali nije loš. Ako si zajmanj cijelo jer dan dobro dobiti možda koji meč. Ja to uzmanju. Stavljeno.
Ovo bez nemađa ću staviti, jer sam na malo, da ću šao na malo. Polaz. Tri. Ma neko se oni dogovara. Da, da. Jel imam tabulela ovaj put? Zmenja. Jedik. Da, kažete. Da, vidim. Ovo je ne. Ne.
čovjek dođe 3 minute prije turnira, kaže ono 9.50. A to ono... Znači, počinje u 9, ja sam je uđa. Trmperi mislim imao Choice Band, znam kao sam ta pogledala dole koji je sa Choice-om sa Tapokom, nego sa Bogom. S predom dvije ću, pet njemu, onda bi Giratina, ali Bogu tri fraze u jednom potisu. Sam njih po potisu koji si ovo, sam ti ubio Nightosa. Da, ali kuš, onda mi je falo... Da, onda ti falo pet. Da, onda ti falo čas biti Nightosa. Da, onda ću biti. Što ti bi? Okej. Okay. Ti biš prvi što je ovo? Mhm. Koliko vremena? Što, ali imam ove zadnje tri turnira. Siguran je. Njega 3-1. Ne da se njemu tiči. Ranije će veći. Nikad. To je to. Blažu da... Vale.
Otišao je poražen, a bio sedmi. Da. Jedna od taj stavljena.
bolac. A ne, psihičko vatrano slame. To ne gledaš. Kad ne ugladao, kad je ružno. Ja baš ovo gledam na Netflixu koji još imamo, baš taj zadnji san na kumu, ono se otiče. Ne mogu, brate, ono, da ga upali, bilo ti titanovski i od poca mojih najružnijih. To je pasko u naših telefonom, to je. Praški. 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 To je izbodri glavu. Ovo je reprim, iz
ja da mislim da imam te da ono, iz tih jedinice u kojima nemam ovaj broj. 120. Veš će od jedan lekcij. Ja sam čega neki mur? Ne, ima ti još jedan treći koji ima nosi stavio. Ovo je treba multiplu, realno posle ne zbola. Ali čega ti još ne bola da igraš ove zelana gred bola? Te ne. A ne bola. No ja ću ne zbola, zato. Vulkenija. Skiljana. Mhm. Mislim, što mi vidite ovom glupo i gino od Lajla. Da, neće ajeći. A ga bi ne pojučio, no, ono kao stavio. A za pojavljenje bi porišujem uzor. GG. Dobar game. Ova drugi game je bio baš ono ubica. Fuh! Uglednom da bi bilo 20 energija taj. Aqua pečevi. Aqua pečevi. Vulkanio MVP. Dobar game. Uff. Ljubili smo se. Nino, ti si pobjerio. Cherry Magic je izgubio. Mateo. Izgubio. Kak si mogu izgledati? Ajde, Fran. Domba igraš sa mnom. Botić i Nino, Mateo Murseli sa Mešićem i Vjeran igra sa Čerimanićem. E, sad ćeš vidjeti kako 9+ melje. Ne brdim se, ono.